Novi Sad je jedan od brojnih gradova i naselja podignutih na Dunavu. Ova reka utkana je u živote Novosađana i deo dragocenih uspomena od ranog detinjstva do poznog doba. Stanujem tu u Petrovaradinu, inače rođen sam Novosađan, tu sam rođen u gradu, u centru. Šta znači Dunav za mene? Ja mislim za svakog Novosađana Dunav je nešto lepo. Prvo, reka koja protiče ovde, odrasli smo na Dunavu, na Štrandu, na Bečarcu, na Oficircu. Dunav je naše more u neku ruku. Sve o Dunavu samo mogu da kažem nešto najlepše. Novi Sad kao prvo je najlepši grad meni na svetu celom, da ima jednu tako divnu, veliku reku, da nas povezuje sa mnogim, mnogim gradovima, tvrđavu Petrovaradinsku koja je fantastična. Očuvajte Dunav plavim, ovogodišnje moto obeležavanja 29. juna. Međunarodni dan Dunava obeležava se u 14 evropskih podunavskih zemalja, potpisnica Međunarodne konvencije o zaštiti Dunava, sa ciljem da podigne svest za očuvanje reke kod što većeg broja ljudi i apela na racionalnu upotrebu vodnih resursa. Jedino to što nije tako čisto nekada, i to i mislim da bi trebao više malo da ne puštaju te otpadne vode u Dunav što rade i to. A inače Dunav, samo najlepše o njemu mogu da kažem. Koji, i, mislim, svaki Vojvođan i ne samo Novosađan. I naše je samo da čuvamo to što imamo, da uživamo, da imamo jednu oazu mira u sred grada, poznata plaža Štrand, gde je uživanje maksimalno. O Dunavu sve najlepše. Volimo ga, ne može da se izmeri. Bilo da na njemu ili pored njega rade, stanuju, plove, kupaju se, šetaju, odmaraju ili jednostavno prelaze preko njegova tri mosta, Dunav je deo svakodnevice svih Novosađana. Tu su i prve ljubavi bile na Štrandu, ovo na Oficircu, i sada u ovim godinama, kad god možemo, kad god smo slobodni, ja i suprug odemo na Dunav, sad odemo na Oficirac, pošto nam je sad tu bliže stanujemo, a Dunav je nešto najlepše. Dunav. Dunav je moj more. Dunav od Švarcvalda u Nemačkoj do Rumunske obale Crnog mora protiče kroz 10 država i 4 evropske prestonice, a njegov sliv, drugi po veličini u Evropi, obuhvata 14 zemalja. Za više od 5000 vrsta raznovrsne flore i faune predstavlja treći najveći biodiverzitet na svetu. Delta Dunava je 1991. uvrštena u svetsku baštinu UNESCO-a sa nekoliko područja koja su zabranjena za turiste. Sve su to razlozi više da uživamo u reci na čijim obalama živimo i učinimo sve kako bi je i naši potomci zvali plavim Dunavom.